Ja ću svakako podržati ovaj amandman, jer meni se jako sviđa da se sve te jahte koje imaju naši bogataši oporezuju ovde u Srbiji, da se ovde registruju. Žao mi je što podnosilac amandmana nije naveo da se i ove jahte registruju u Stalaću, jer će tu biti velika luka i lučka kapetanija kad se bude izgradio ovaj kanal. I naravno, nije to neko finansijsko opterećenje za vlasnike jahti, jer porez na jahtu se plaća uglavnom ili po dužini jahte i plovila ili na osnovu snage motora. I apsolutno sam uveren da će onda biti mnogo lakše liderima sadašnje vladajuće koalicije da ne moraju da idu Monte Carlo se slikaju na te jahte, nego lepo dođu u Stalać pa se tu slikaju. Jer pošto je neko kazao da su ovde sedjeli neke koji više nisu u parlamentu, baš ti su mahali slikama tih koji su danas na vlasti kako se nalaze na palubama takvih jahti. Tako da ću ja glasati za ovaj amandman i apsolutno sam uveren da će Srpska napredna stranka podržati ovaj amandman. Ne mogu da verujem prosto da će gospodin Rističević ostati usamljen u ovom amandmanu. Ja mislim da nema razloga da ga ne podržimo. Treba da se puni budžet Republike Srbije. Malo po malo pa će biti makar za 10 metra kanala. Ali ako ga ne podrže njegovi sadašnji koalicioni partneri, znači da oni i dalje imaju nameru da se na tim jahtama slikaju Monte Carlo, a ne u Stalaću. I uzgred, kad ste me već malo prepomenuli za Stalać, ne znam da li će neko otvoriti brze restorane u Stalaću, ali kad se neko otruje hranom, on ima probavne probleme par dana. Kad se otruje politikom, on nikada ne ustane. Hvala.